bi postiglo im i većeg ranga kad sagledate svih 90 minuta. Sami ste rekli da imali smo prvo poluvrijeme 2-0, igrali odlično, kontrolirali situaciju, dominirali, pored 2-0 mogli smo još zabiti gol 2. I na poluvremenu sam ukazao dečkima da jednostavno moram biti koncentriran, pogotovo kod tog prekida. I evo, nažalost, nismo ni izašli iz slačionice, korner i ne shvatilo da njihov najveći igrač je na drugoj stativi bio sam. I zabije nam gol i jednostavno dadne krila ekipi Leotara i kasnije taj drugi gol dođe ono iz naše stvarno greške, ali kad sve sagledate svih 90 minuta, sigurno mi smo prvo poluvrijeme bili bolji, drugo poluvrijeme je bio Leotar bolji i kad sve sagledate mislim da je na kraju rezultat najrealniji. Možete biti zadovoljni konačnim ishodom s obzirom? Pa gledajte, s obzirom da smo vodili 2-0, ostaje mali žal, ali isto tako naravno da s konkurentom u borbi za taj opstanak sigurno na vrućem terenu možemo biti zadovoljni. Opet kažem, naravno da je žal posle 0-2 rezultata, ali isto tako mi znamo kakve probleme ima unutar slačionice po pitanju zdravstvenog biltena, tako da sigurno neki danas igrači su dali 300% da odigraju utakmicu, jer kažem opet mi znamo vrlo dobro kakva nam je situacija bila u slačionici, tako da opet kažem, možemo biti zadovoljni, ali ostaje mali žal i za ta još dva propuštena boda. Imate kolega neka pitanja? Ne. Hvala vam, gospodine.